Treći dan manifestacije, dan i Vranja, i to 2012. ostaće upamćen po nastupu naših najmlađih. I to najmlađih koji su deo jedne velike dečije porodice, predškolske ustanove Naše dete. To ovako izgleda. Predškolska ustanova je uvek učestvovala u nekim humanitarnim akcijama. Ovo je deo programa koji mi godinama unazad realizujemo, to je posebni oblik rada sa decom. Aktivnosti se zovu igrati, pevati i stvarati plesom. Mi to pokazujemo roditeljima dva puta godišnje, a evo iskoristili smo da to naše znanje pretočimo u nešto što je mnogo korisnije od toga, a to je da prikupimo roditelje, da prikupimo građane Vranja i sve one koji su zainteresovani ovde u halu da dođu, da kupe simboličnu ulaznicu od 100 dinara i da sredstva koja prikupimo uplatimo na žiro račun za obnovu pozorišta Bora Stanković. Pozorište Bora Stanković je jedna institucija, kulturna institucija u gradu koja ima izuzetno veliki značaj za rad predškolske ustanove i ja slobodno mogu reći da smo mi, radnici predškolske ustanove i naša deca, emotivno vezani za pozorište i zato hoćemo da na ovaj način doprinesemo njegovom brzom oporavku i svega onoga što ga je zadesilo i da se mi već posle nove godine, u prvim danima februara meseca kada pozorište bude gotovo i obnovljeno, već uselimo i gledamo neku dečju predstavu. Predškolska ustanova je danas, kao što vidite, dovela buljuk dece, njih negde oko 400. Mi smo oštampali 1200 ulaznica i nadamo se da ćemo moći jednu impozantnu cifru da uplatimo za pozorište. Thank you.
Deca su nešto što zovemo budućnošću ovog grada, a i budućnošću našeg života. Kad su deca sa nama, meni je mnogo lakše. 2005. godine manifestacija je počela defileom predškolske ustanove i evo, ova manifestacija kad se uvek bude zvala Dani Vranja, počinjaće na taj način. Jer ovo što su sada prikupili, deca ne investiraju samo u pozorište, investiraju u svoju budućnost, jer smatram da će doći bolje vremena kada će zaista kultura biti budućnost naših života i naše omladine. Na dečijem igralištu u gradskom parku brojni roditelji i njihova deca željno su očekivali nastup glumaca pozorišta iz Surdulice koji je trebalo da izvedu komad Peter Pan. Predstave i glumaca nije bilo, ali su zato bili tu vršnički edukatori savjetovališta za mlade školskog dispanzera zdravstvenog centra u Vranju. Izvili su performans, animirali decu i održali radionicu na temu zdravlja. Ja sam Aleksandra Pantović, vršnički edukator savjetovališta za mlade. Vršnički edukatori su prošli jednu obuku u trajanju od 7 meseci. Prošli smo ciklus od 35 radionica i nakon toga položili smo jedan test znanja. Sada smo spremni da svoje znanje podelimo sa vršnjacima i da na neki način posredujemo između vršnjaka i naših doktora, odnosno stručnjaka. Tu smo da približimo na neki način naše stručnjake mladima i da sa njima rešavamo, odnosno da im pomognemo u rešavanju njihovih problema i nedoumica. Koja je današnja tema? Čime se danas bavimo? Danas se bavimo promocijom zdravih stilova života i ukratko ćemo vam pokazati kako očuvati i unaprediti naše zdravlje. Dobro, i da pitamo šta znači biti zdrav i šta treba da uradimo da budemo zdravi. Zdrav život predstavlja i hraniti se zdravo. Zdravlje, baviti se sportom. Kojim sportom, nije važno? Nije važno, važno je baviti se sportom samo. Zdravlje, održavati ličnu higijenu. Tako je. Zdravlje, voliti i biti zaljubljen. Da li si ti zaljubljen? Pa malo. Zdravlje, imati redovan san. Zdravlje je stanje kompletnog fizičkog, mentalnog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsustvo bolesti i nemoći. Deo manifestacije Dani Vranja 2012. i zdravstveni centar u Vranju. Sa nama je gospođa Beba Kanački koja je zadužena za odnose sa javnošću i vi ste ovde iz kog razloga?
Ovde smo baš kao što smo najavili u vašem jutarnjem programu i moram da kažem da je to bilo izuzetno gledano, tako da sam zadovoljna akcijom potpisivanja donorskih organa, odnosno donatorstva programa za raštanje organa, i mi smo ovde upravo sa tim ciljem da kod ljudi pobudimo tu humanu nit, da postanu donori organa. Tu je naš štand sa velikim posterima Produži život i, kao što smo rekli, jako smo prepoznatljivi. Opet, jako mi je drago da je puno ljudi pokazalo interesovanje, mnogo je potpisalo donor kartica, ali pre svega su pokazali interesovanje i uzeli naše flajere da se bolje informišu kada, za sve ono što je vezano za transplantaciju organa. Veoma je puno ljudi ovde, to prelazi na mene uzbuđenje, zadovoljna sam kako se naša akcija odvija, drago mi je što ovako živo u našem gradu i moj primarni utisak je da će i ovog dana, a i sutra, kada ćemo opet biti na ovom istom mestu u 20:30, sasvim uspešno biti određena akcija, i to određena baš onako kao što treba, i verujem da ćemo imati priliku da i kroz neke od narednih manifestacija takođe sa sličnim akcijama podržimo manifestaciju, kulturnu manifestaciju Dani Vranja, ali sa akcentom da poboljšamo i našu zdravstvenu kulturu, da postanemo humaniji i da razmišljamo i o sebi i o drugima. Na trgu Staniše Stošić u Vranju trećeg dana manifestacije nastupuje i hor muzičke škole Stevan Mokranjac. Publika je bila oduševljena njihovim dobrim vibracijama i nastupom. Nakon nastupa hora muzičke škole Stevan Mokranjac, glumci pozorište Bora Stanković izvili su segment predstave pod nazivom Autoputem u režiji Ane Đorđević. Ko si ti? Milica Novičan. Što radiš ti ovde? Želim ti igra. Ovde? Ovde. Pozorište? Prva uloga? Prva. Pozorište nije jednako glavno, pozorište je jednako rad. Znam. Vrlo slabo plaćen rad. Meni novac nije važno. Pretirano odeću za borov i skupo kosmetika ništa. To znači borov počuje već oko 28. Izgled bez sjaja, pogled bez sjaja i
Nije tako sjajnu karijeru. Naravno, sve se to može rešiti dobro mutanjom, ali dobro, ako ga iziskuje vreme, ti ga nećeš imati. Boravit ćeš u pozorištu 12 sati dnevno, izlazit ćeš iz njega prašnjava, požutela, iscrpljena i grzati bez ikakve nade kako ti sve mlađe suparnice otimaju potencijalni plen. Na kraju večeri, ljubitelji dobrog zvuka uživali su u nastupu ženskog akustičnog benda Frajl iz Novog Sada. Ove četiri dame su svojim scenskim nastupom i ekstravagantnim kostimima uzburkale muzičku scenu u Srbiji, a klubskoj svirci dali još uzbudljiviju notu. Nazivaju ih muzičkom bombom zato što muziku toliko vole. Autorske pesme i Hlibe dih i Štiklice su za kratko vreme osvojile srca slušalaca širom zemlje i regiona, a Frajle već tri godine svojim uživo nastupima plene publiku svih uzrasta. Ja sam žena na sve spremna, da li znaš, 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 da li znaš. Dragi, daj šta daš, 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 daj šta daš. Ja sam žena zaljubljena. Da li znaš, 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 da li znaš. Zato, dragi, daj šta daš. Nešto daš, nešto daš, nešto daš, nešto daš, nešto daš, nešto daš. Samo tako, kucam srce moje. Ako, ako, nego kako, nek se usne svoje. Da li znaš, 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 da li znaš. Pa i sad. Ja sam žena opičena. Da li znaš, da li znaš. Ma ja sam žena razvedena. Da li znaš, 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 da li znaš. Ma zato lepi daj što daš. Daj što daš, daj što daš, daj što daš, daj što daš, daj što daš. Samo tako, samo tako puca srce moje. Ako, ako, nego kako, nek se usne svoje. Da li znaš, da li znaš, da li znaš, da li znaš. Mi žene pomalo veštice. Tvoja sam i baš želim da ti kažem, e baš ovde tu pred svima, ma daj da ljubimo se. Ja tvoja sam i bit ću onaj plamen dušo kada dođe zima, goreću pod tvojim prstima. Tvoja sam, ti šapćem hajde male, dok miriš u noće frajle, nek ti prsti život pronađu. Opala! Tvoja sam, ja ti lorum dam, nudim kome vam ti glad sudim, i na silu da te nadvudri. I glive ti, dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim. I glive ti, ja sam najbolja od svih. I glive ti, i glive ti, dođi da ti napišem stih. Dođi da te poljubim. I glive ti, ja sam najbolja od svih. I glive ti. Idemo na tehnice što... Raj, la, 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 raj, la, la, raj, la, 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 raj, la, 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 raj, la, la, raj, la, la, la. Piklive, piklive, piklive. Sovi. Piklive ti. Ja vas čujemo! Ona ti napiše.
ko. Što bi kao man? Ti krive, ti, dođi da ti napišem stih, dođi da te poljubim. Ti krive, jedna ti, verzija iz Novog Sada. Ja sam najdeblja od svih, ti krive, ti. Skoro. Mi smo frajle. Hvala. I dolazimo iz Novog Sada.